Pregled dana donosi BH Telekom. Jeste spremni za još malo akcije? Nova akcija Duple ekstra gige za ekstra korisnike. Za dokupe putem Moj BH Telekom aplikacije i web shopa dobiješ duple gige. BH Telekom, moja priča. I on izgubljeno vremena i prostor, znači... Prvo voda, pa pomest. Sti sad bilo? Nisam, ali sam znala gdje. A ko je? Pa našla je slučajno. A ko sakrio? Našla je slučajno. Dobro, ali znaš ko sakrio? Ne. A? Ne. Sumnjiva si. A dobro, čak je lišta znaš, treba mi i ono gore. Jo, izgubljen u vremenu i prostoru. Prvo smo trebali usisati, pa pomest, pa vodu. Možeš mi u jednom u svoj slušao kad nešto kažem, sad ne možemo ništa od toga. Bože, evo i... Pa nije jasno, nije bira tu ima tako, umjesto da usisamo, daj mi sad to. Če, če? Pa ne znam. Da sve jednom, ako kažem nešto...
ti izmisli kako ćemo ovo da prenesemo. Rukama pa da vam nešto budu. Vidiš ti ove glavne, tu. Zapamirimo. Prosti. Oprašam. Oprosti i meni. Eto. Sad smo dobro. Ne. Gdje? Ja, idem cakrim telu. Pa ti si neče sad. Nisam, Boga. Umarla sam se. Šta i tako to radiš? Deš ko? Molim. Prosti. A znaš da ti još nisam nikako vidjela s tom ljubčastom kosom kako treba. Da vidim, krijem. Ali ja ti primila svuda. Malo izgledaš kao leopard neki. Leopard ljubičast. Pa kao ljubičast je leopard u krijem. Top. Što kao nije dobro? Eto, neko. Ne, seri. Biće bolje kao bude bijelo. Da. A brčići? Crijetak. Hm? Ne, dečkić. Šta smiješ? Šta si ti smiješ? Šta se ne smijem? Ne. Ne. Ja isto. Ti se smiješ, ja ne. A nemoj prljati to što ja čistim. Sušim. Nemoj sušiti, ostav to. Nemoj, molim te da te kazne zbog mene. Šta je? Ovo je tvoja voda. Naša. Naša. Ano, naša. Ovaj sok ne smijemo piti, to je mirzno. Pa gada. Majke, man pije iz flaše, pa sebi ostavio flašu soka. Ha? Pa sebi ostavio flašu soka, sad što smo mu sve popili. Pa mi smo njemu. Pa dobro, on je traži da dobije jednu flašu par sebi. Ako sam ja tražila Nutel, pa mi je niko nije dao. Ko je sakri? Ne znam. Ćao, Ana. Ćao, ljudi, kako ste? Ćao. Ćao. Super. Milice, pa ti ga hasaš u sred emisije, ne, Ana, pa gladna je ja. To se zna. Zna pa, se kako... Prekinula me emisija u jedinu. Videla sam, jedeš već posljednjih sat vremena. A, kako smo ovaj pustila, to je tvoja pjesma, a? Jesam ti pustila pjesma? To sam ja, mam, čisto da... Ja morala
Jebiga. Da znate ko je stigo. Al dobro, vidim niste, samo je Milica igrala. Mi smo ostali, pevali, ja sam rekla pevali. Ti si malo kao nešto, ostali svi. Da, mi smo pevali sve vreme, Milica i dobro, nisam čula šta da vam kažem. Pojačala sam preglasno pa nisam čula kako peva. Pa to što ti nisi želela da nas čuješ. Tijana, kako si slatka danas. Da. Pogledaj, kao Harley Quinn. Stvarno si preslatka. Hvala. Lazy Kinešte, vi ste se zavalili, baš vas briga za emisiju. Naš. Šta ti to piše na majici? Aj buvaj. Šta to znači? To od mog brata, Adria. Merchian. Dobro. To kao aj bok, aj. Aha, dobro, dobro. Videla sam ja svašta nešto što se dešavalo. Palo je pomirenje između naša dva miljenika, Ene i Lazy-a. Kako je to izgledalo? Kako je došlo do pomirenja? Hoćete da objasnite gledaocima koji nisu videli? Ja sam videla da si nešto malo selo u krilo Lazy-u. What the fuck? Evo ga, nismo se ni pomirili. Ma šta ti gledaš? Šta gledaš ti? Pa nismo se ni stigli pomirili. Daj bar jedan dan. Ono, ajde, pomirimo se pa sutra. Kako je došlo do pomirenja? Ko je prvi rekao izvini? Kako... On jutros meni dođe i kaže, Ena, ja ne mogu više, rekao, nija isto, hajmo se pomirit, hajmo, je tako. Stvarno, joj, preslatko, kao ja sam mojim bivšim dečkom. Ovaj, zanima me, šta je to bilo sinoć? Kada ste ugasili bubice i kada ste časkali onako suptilno u krevetu, kada ste legli prije svih, to sam isto videla, legli ste da spavate ranije, ugasili ste bubice, pravili ste da spavate i onda ste samo u jednom trenutku kao probudili se i nešto časkali. Šta ste vi tada pričali? O čemu? Rekli smo sjaj, laku noć, to je to. Pa nije baš laku noć, to traje jednu sekundu, ovaj razgovor je trajao malo duže. Pa nije baš trajao duže, ja sam ušla u sobu i pitala ga odmah, jel... se ponaša, jel, zašto se ponaša kada ima 12 godina? I on nije htio pričat sa mnom. I onda sam se naljutila. Izašla, meni se spavalo. Prvo on je očeo leći, onda sam ja njeni rekla, sad ćeš vidjet kad ja odem da legnem, bit će problem. Zato ona nije ni htjela da legnem. Ja nisam htjela da legnem, zato sam iće bila baš umorna. A što će biti problem? Pa da bit će kao ja, eto idem, kao zato što je on lego. Ja sam prva rekla da idem spavat. I onda sam ja ušla, vidjela da on spava, ja sam izašla. Može. I kad sam se vratila u sobu, sam ga pitala samo to za godine i ništa, kao nije mi ni odgovaraju. Mi kužim to gašenje bubice, pa svaku večer gasim bubicu kad ne spavim. Mislim, ja sam gasla uvijek bubicu. Pa dobro, ali kada poželite još nešto da kažete, upalite ali bubicu, kažete bubicu. Ali uopće nismo sinoć ni pričali, nismo jutros pričali o tome. Sinoć smo samo kao bilo u fazonu. Jel, stvarno nećemo pričat? Nećemo. Dobro, ja sam licemjerna i otprilike bilo tako. Ja ću se istopiti, ja verno pratim vašu priču. Da li je ljubavna ili prijateljska, saznaćemo, ali... Sutra u 8. Pored mene i hrpa fanova, znači, nemate pojma koliko ljudi prati šta vas dvoje radite. Znači, imate milion fan profila, svaki korak, svaka slika kad ste približite jedno drugom, znači, stvarno... To kad sjedimo u krilu, jel? Mhm, da, pogotovo to. To kad je bilo jutros. Ali to, ja ne znam šta ti gledaš. Da, to se meni priviđa u stvari. Pa mislim da da, ali nema veze. Mi ćemo tebi to sve oprati. Kako si se ponela sa zadatkom da čistiš umjesto Lazy-a? Je li on bio šmeker i ipak ti nije dozvolio? Ili ti je dozvolio da čistiš umjesto njega? Ne, ja sam insistirala da čistim terasu. Ja jako volim da čistim. I očistila si sve? Ja i Čang jutro smo čistili. Znači nije bilo nikakvih problema. Lazy, jel si predložio Eni da ti očistiš umjesto njega? Da. Ne baš terasu, ali neke stvari da, ali mi nije dala da očistim. Zanima me... Kako ti je, koliko si spavao? Tebi je valjda dozvoljeno da spavaš duže sada zbog nagrade. Pa ja kad se razbudim baš ne mogu više spavati, tako da... Znači ipak si ustao ranije. Dobro, a šta ako ti sljedeće nedelje se baš bude spavao i ti se setiš kako si imao mogućnost da spavaš? Pa niš, ja ne žalim se tako. Jel si prao kosu jednom od kad si se fao? Da. Jesi, vidi se, već ima tu onako malo. Hvala. Tri želje su mi bitnije ove. Mnogo si skroman bio, istopili smo se u produkciji kad smo pročitali tvoje želje, stvarno si skroman, očekivali smo malo više. Šta to bi? Pa ja sam uvijek skroman. Ja, duša. Mirza, i ti si se okupao, jesi oprao kosu jednu? Jesam, sam opet stavio gel, tačnije krem. Tebi se još uvijek nije ispralo, ovdje imaš par ovih plamenčića, baby roze.
I ti izgledaš kao mali plišani medvedić sa tom roze kosom. Nešto vas hvalim mnogo danas. Šta za promjenu? Skroz sam se opustila i obukla sam se opušteno. Malo i vas da opustim. Tako svaki put se tako oblači. Ne, od sad samo kad sam ovako opušteno obučena, onda vas hvalim i dobro sam, a kad obuče haljinu i štikla je tad... Pa ti se češće tako oblači. Tad ste gotovi. Tako si ljepša. Znaš kako ti lepo tako stoji, Bože. Hvala. Nikad bolje nisi zračila. Kineša, ti nisi pro kos. Ko kaže? Pa pitam, nešto mi ne deluje oprano. Jesam. Jesi, pa šta si tu uradio, nešto si slepio, spljio, tako treba. Nije tako treba, nego... A, to je fora. To je stil. Mrsko mi stavlja geo. Što ti nije neko pomogao? Pa šta ima, pa mrsko mi stavlja geo i to je to. Pa neko drugi da ti stavi. Pa ne da mi se nikako stavlja geo na kosu. Aha, znači ne voliš da ti se tu nešto lepi, da ti smeta. Milane, jesi ti pravo kosu? Jesam, ali se ne ispira. Ne ispira se, neće skoro, ja sam vas zeznula. Šalim se, hoće, obraća se, nemoj da brižiš. Pa ne, ali tebi stvarno jeste, vidiš. Tebe nisam slagala, sam vas zvala. Ja svako malo uzem truliksicu i ovako. Stvarno? Šta si ti to stavio, isto nešto ti se tu malo... Penu. I voliš tako da ti malo padne. Dobro, to je isto fora. Devojke, šta je fora s kikicama danas? Jeste se to dogovorili ili? Kojim kikicama? Da, Milicu sam videla par puta. Pletenice. Ne, pletenice, kikica. To su kikice. Izvidite što ti pletenice. Ne, to su pletenice. Ovo je kikica, a pletenica je kad se isplete. Tijana, imaš reč. Ja inače volim frizure i to, ali ja ne znam baš sama da ih pravim. Mislim, meni inače mama pravi frizure, da, kao dete. A ovdje nije kao imao koji, ovo sam jedva pravila, ovo sam 10 minuta sam ovo pravila. Jel vam nedostaje porodica i roditelji? Da, svima. Joj, i meni isto. Ja sam u istoj poziciji kao vi. Mogu ti možeš bar da se čuješ s njima, da ih vidiš. Ja isto koliko ima se čuješ. Pa da ih vidiš, imaš video poziv, imaš poziv. A šta, vi ne smete video poziv? A, dobro. Mene mama svaki dan na video poziv. Moram da vam kažem nešto. Ne znam da li ćete se obradovati, pošto vidim da se niste juče obradovali kada vam je došao fotograf. Sada opet imamo jedno iznenađenje za vas. Od donacija fanova, ko bude najviše od vas imao donacije, on će dobiti nagradu da ide u sledeću kupovinu, tačnije u ponedeljak, sa produkcijom, s tim da 50% od donacije može na sebe da potroši da sebi kupi što god poželi u prodavnici. A kako ćemo znat ko je za koga? Pa saznaćete u ponedeljak, eto. Tada ćete saznati ko je imao najviše donacije. A kako ćemo mi znat za kog je čovjek doniraju? Treba da napišu za koga. Da, pisaće na donacije i napišu za koga su donirali. I produkcija će to sabirati, ko je najviše imao donacija i 50% ćete biti u mogućnosti da potrošite u kupovini. Jel vam se sviđa ta ideja? Da, eto, vi naravno možete da javite i svojim fanovima to na društvenim mrežama, da ih podstaknete da za vas šalju donacije. I eto, pošto ste pričali da imate fanove koji hoće da vam donesu nešto, da vam kupe, da vam dostave ovde kod nas, eto, umjesto toga, ovo je bolji način, taman možete sami sebi da uzmete šta budete želeli. Da, ali YouTube uzima 50%, tako da... Pa nije bitno. Nema to veze, produkcija će vama 50% od svega dati. Što meni? Što ti ne igraš? Jo, da. Ajde, tebi stavimo, ajde. Ajde, hoću ja. Evo, ja ću ti napišem. Ali nemam ni papir, ni hemijsko sad. Ajde, hoćeš da odem dole. Ajde sljedeću rundu. Ne. Sljedeću rundu, vi hoćete još od to! Ajde. Znači, svako pita jedno, jesam muški ili žensko, ako dobiješ odgovor da... Ne, možeš, jesam li muško ili žensko. Jesam li muško. Ako dobiješ odgovor da, možeš postaviti sljedeću. Ako dobiješ ne, ide na sljedeću. Evo, stanite, pošto hoću i ja da učestvujem produkciju, vi meni napišite ime nečije bilo koga, gledajte da znam, i ja ću samo da siđem ovdje do stepenica, da mi date papir i da mi neko od vas zalepi. Može tako. Ajde, mi svakako već možemo da... Pa mi smo onda da siđemo. Milice, znači pitaš pitanje, znaš kako je digra? Da li sam youtuber? Ne. Da li je sidra? Ajde. Da li sam muško? Da. Pitaš ovo. Imaš još jednu pravu. Da li sam pevač? Da.
Da li sam iz Srbije? Da. Da. da li sam baš poznat? Da. Džala brat. Ne. Pa nije iz Srbije. Džala iz Srbije. Da, Bože, čuj mene. Majka mu je iz Srbije. Da. Džali. Da li sam muškog? Ne. Ne. Ajmo sad. Da li sam ja muškog? Ne, ali ne smiješ ni da uzmanim vidovano. Da li sam ja tu? Ajde. Ne. Ne. I taman, i to zalepljenje stavi. Da li sam muško? Da. Da. Da li sam youtuber? Da. Da li sam poznati youtuber? Da. Da. Da li imam pesmu? Ne. Ne. Da li sam muško? Da. Da. Da li sam poznat samo na Balkanu, glumac? Pa, možda. Sad se vidite, naravno stvar. Mislim, nije svjetski Hollywood to. Bravo, produkcija! Bravo! Ko zna, ko je? Znači, ne, nisi pa... To jest, rekao sam da, na Balkanu. Pa, na Balkanu jesi. Pa dobro, ali nije hollywoodski. Mislim, naš je Balkana gluma. Da, to sam o to. Da, balkanski, balkanski. Onda možeš dva. Dobro, ali ono, balkanski je gluma. Da, da, da. U tom fazonu, dobro. Da li sam iz Srbije? Da. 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 Pa Miloš Biković. Ne. Ne. Aj, sam ja žensko. Da. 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 Što ste? Da li sam pjevačica? Da. Da. Da li imam plavu kosu? Ne. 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 Imala? Pa nije. Ne znam, niko se ne sviđa. Nije, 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 ono što ne. Dobro. Odgovaraš se da li sam ne. A da li sam muško? Pa... E, aj, baš je ovo. Sad ovo je... Ovo je baš nezgodno. Da. Da. Nezgodno je da li sam muško. Malo jesi, malo i nisi. Pa, malo jesi, malo i nisi. 50-50. 50-50. Da li sam TikToker? Ne. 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 Ajde. Ja ne znam koji je. Da li sam muško? Da. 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 Znala sam. Da li sam YouTuber? Da. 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 Da li snimam diss trackove? Da. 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 Da li imam malo veći nos? Da. Ona, da. Da. Da li sam... Da li sam bio u vezi sa nekom youtuberkom? Da. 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 Da li sam vanimi? Ne. Ne. Ajde sad ti. Da li sam muško? Da. Da. Da li sam pevač? Ne. Ajde dalje. Šta sam, Bog te? Već je pitala da li si muško? Nije. Nisam. Ajde ti. Da sam nosim. Jo, čekaj. Znači, ja sam muško, pevač sam i iz Srbije sam. Da. I jako se poznat. To si rekao. Možeš na sebi, Avro. Ti ili ne znaš ko sam? Tako mogu da budem, strašno, sad nije znaš. Ma ne znaš, neka ne biti. Ja sam... Ne znaš ko sam i ja. I baš, ne, sam, baš sam bilo ubiđena da je sad. Mene ne znaš. A znaš me? Znaš. Brate. Znaš, brate. Da li imam više od 30 godina? Da. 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 Muško, više od 30 godina, to je vaš čestom. Jako poznam. Au. Nemam pojma koji ima više. Što je održavam balans? Da li sam... da li snimam kao balade? Ne. Ne. Pa ne. Ma ne. Pa ne. Pa da li ne. Ima, ali ne. Nije. Da li sam youtuberka? Ne. Ne. Da li sam pjevač? Da. Da. Jesam iz Bosne. Da. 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 I ti ne znaš ko sam. Da li sam stariji od 40? Ne. Čekaj, šta sam ja pitao malo pre, youtuber? Ja sam sve zaboravila šta sam pitao. Ne šta je bilo? Ja ne znam, ne snima pesme. Ne snima pesme. Okej, da li sam iz Hrvatske? Ne. Ne. Da li imam više od 30 godina? Da. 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 Da li glumim više u filmovima? Da. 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 Da li sam glumio u Južnom vjetru? Da. Da. Jeste, jeste. Svud je, nema gde nije. A da, jesu. Ja znam ima na usni pet. U mojoj zgradi se snimao jedan film i upoznala sam ga i slikala se sa njim. To mu baš znači. U Beogradu. Pa to mi baš ono, sad ne poguralo. Sad tako. Odala si mu sve, ono. Da li. Lep je, eto. Da. A on mora da pita ću. Dobro, izvini. Ti lijep još. Ja kad fangrolujem, ono, strano. Jesam. Ja se izbavim. Dobro, ajde. Da li imam više od 50 godina? Ne. Ne. Jeste, fangrulujem na nekog od više od 50 godina. Sam luda. Ja na Tijanu fangrulujem. Evo, ja sam onaj... Znači, ja sam pjevačica. Šta sam još rekla? Nisam plava. Nisam plava.
I tu sam sam pitala. Da. Onaj, kak se zove? Iz Srbije. Da, da. Jesam li više kao estrada ili kao... Ne možeš ili moraš da ne. Aha, ne, ne znam kako se to drugo... Dobro, jesam li estradna pjevačica? Da. Da. U, jeste sigurno. Pa jeste, bilo je. Pa nije grand show faza. Pa to, to sam mislila, pa nije na taj faza. Ništa onda dalje. Aha, dobro, dalje. Ja sam, znači, teže muško. Teže muško. Pa kao? Više i polovično muško nego... Polovično muško. A nemoj, aj to skloni iz glave, to uopšte nemoj o tom razmišljati. Da, nemoj da razmišljaš. Da, poslije je druga pitanja. Da li sam pevač? Ne. Polovično muško nisam nemoj, pevač. Nemoj, nemoj. Polovično muško, nego dajte si 50-50 muško. Skloni to iz glave. Samo skloni to pitanje. Ma nije nibitno jesi li muško. Možda nisi jedna osoba. Da li sam vaka prase? Ne. A kako možeš te nisi tako pitati? Pa može. Mogu. Pa može, ali što to radi? Pa bila sam ubeđena da sam vaka. Pa ne. Ti si bila ubeđena si Vanim. Pa bila sam prvo to ubeđena što ste krenuli da se smete svi onda kao to postoje, mislim. Ja sam ušla... Ko ti još ostao? Da, ću ti kažu smeješ. Da li sam... Ja znam ko sam. Pa da, ali kao lik nisi... Ne, nije. Jesi glumac. Pa dobro, to je lik. Mislim, to nije... Da li sam... Ja ne znam. Ma znaš. Ovo znaš sigurno. Ovo znaš sigurno. Smejali smo se na terasi. A dobro, i beba, da li sam Miloš Biković? A dobro, malo hint. Ne, pa nema hintova. Hajde ti. Da li imam ženu? Da. Da. Mala žena tebe. Da li, da li je moja žena poznata? Da. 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 Relja? Ne. Star? Da li sam pjevačica? Da. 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 Pitala sam starije od 30. Da li sam jako poznata? Mnogo je. Da. Da. Imam ženu i poznata. Najveće se čemu. De... Slobodno se okrećite kad god možete prema kameri da usnime bolje. Alkan bando. Bando. Šta se okrećujem dalje? Pa ako neko... Da li sam iz Srbije? Da. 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 Jelena. Ne, nisi. Znači, ja sam iz Bosne, pjevač. Ne imaš 50 godina? Nemam 50, jesam u Imperiji. Da. Da. Ines. Da. To je imao. Nemam bando, bando. Kak ne znaš ti? Ali zato sam ne ono, znao sam da nije Džala i Buba, njih bi znao. Ja ti još kažem, zna, zna, zna. Najti. Jesam iz Srbije? Da. Gamer. Već je to da, da. Muđa. Ne. Ne. Ja znam ko sam, ali se ne mogu sjetiti imena. Ne moram postavljati pitanja više uopšte. Pa ti kaži neku ulogu hoćeš. Neku ulogu. Ma znam, znam i koja uloga u Južnom vetu, skonto sam sve. Ba ona i što gore, jel to je taj? Yes. Yes. Jel to taj? Yes. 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 Sam ne mogu sjetiti nikako. Alpo godi. Sparta, da. Vuk Kostić. E, da. Da sam znao sam Vuk, znao bi ko. Kako si saznao? Pa ne, skonto sam Južni vetar, neš mi stavit, ne znam, ti ja nekog tamo lijevog, ono, da je poznat baš. Hajdske. Jo, ja. Šta ti? Ja sam polo muško, polo muško. Pa da, ne znam ko. Nije grad pjevačica, nije plava. Pa smeđa. Žensko Srbije. Jel imam više od 30 godina? Čekaj da proverim. Ima tačno 30. Tačno 30. Čekaj da proverim. A dobro, neću ništa. Znači izgleda kao što je mlađa. Bivša devojka. Mlađa izgleda. Tvoja bivša djevojka. Nije, manje od 30 ima. E, viš da ne znaš, sram te bilo. Šta ti je to bivša djevojka? A neka tamo. Čekaj, jel znate si? Da. Da. Mijela mi najbolje znanje ovo postane pitanje. Liči na tebe, ako će. Da. Liči baš hint. Imate pa, isti vibe. Da, pravo ti kažem i liči. Da, na to. Pogotovo kad je bila mlađa. Da. Baš liči. Evo ga, iskusni. Ajde. Mila. Ja, znači ja sam polo muško, polo žensko, nisam pevač. Ali, hoćemo da je ponovno u stvari. Ajde. Ja sam youtuber. Da, da. Ajde, da, da. Pomagala samo da kažemo da... Ne. Evo, čim, je, čim smo rekli youtuber, sad će vjerovatno. Ja nemam blagi vas godi. Muško, ženski youtuber. Jutuberi. Nožina? Da. Možda. Da. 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 Kakvom sticu radi? Kakva nožina? Tako lepo. Ma ja mu ne vjerujem da je bio. Ja isto. Već meni cali Blaženka padaju na pamet, ali... Nisam.
Da li sam iz Srbije? Da. Da. Znači... Prepadam. Imam veliki nos. Da. Imao sam devojku... Da. Iz Srbije. Snimam diss trackove. Da. Sve je to. Pitaj nešto. Čekaj. Jel sam lep? Ne. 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 Molim! Da! Dalje ide, ajde, odgovor je ne, ajde. Sad ste otkrili, da. Sad ste otkrili. Ti si sad kriv. Milan psiho, jel? Odlepih prošlost cijelu sa te. Ode mi sad. Nemam plani veze šta sam ja. Ja sam lik iz nekog filma. Da. Da. Nisi iz filma. Zapravo lik, ali ne iz filma. Ovo je lik, ne zove se čovjek ovako, bog te ste ludi. Ovo je lik. To je lik iz serije. Iz serije. Kao da kažeš... A ništa dalje, ajde. Maraš, razumiješ? Ne, Maraš, ti si Maraš, nisi Miloš Biković, razumiješ? Da. U tom fazonu. Da. Dalje, sad, odgovor ti je ne. Odgovor ti je ne. Ne. Da li ja slušam ovu osobu? Ma, slušam. Da, da. Svi slušam. Svi slušam. Ako ne slušaš, sravo. Ima poznatu ženu. Da. Da. Pa kao ali nije poznata kao pevačica, nije kao pevačica, ali znajuć. Ne. Ne. Ali na taj fazon je moja žena poznata. Sama se pitala, jer stari od... Koliko si rekao? 30. Pa je, onda nemoj nikakva da... Da kažeš... Ova je mlađa od tog. I reži. Ovo ima kao 30. Da, ovo ima. Dobro, ima 31. Hajde. Ajde, Čang, Čang. Teodora. Ne. Ne. Milo, ne. Već, a? Aha. Gamer. Da. Iz Srbije. Da. YouTuber. Da. A nije muđa. Pa nije muđa. Koji gamer ima to ti sve? Koliko imaš gamera, bog te more? Postavljaj pitanje neka. Serbijan? Ne. Ja. Jel vam nedostaje Serbijan? Da, ja se čuo. Meni Minecraft. Ćao svi ljudi, dobrodošli u novom Minecraft preživljavanje u Serbian Games BL. Dobro, a jesam data? Ne. Ne, ne. Aj dalje. A da. Ti sigurno da je ovo množina? Jesu. Trebalo bi biti. Pa treba! Ajde, daj neko pitanje. Pa sad su cijelina. Sad su cijelina. Da. Nemo se toliko skoncentrirati na... Znači imamo dva lika različita, dve osobe da. Ovde. Kako se zove Zaga i Filip? Da! Znači, fuj. Ajmo dalje. Zato nisam znači, ja sam muški lik iz filma iz nekad Srbije. Nekad nisam bili dečiji. I nije crtan. Ko je rekao iz Srbije? Pitao nije, sam nije iz Srbije, rekao smo ne. Aha. Znaš. Dobro, pa ne. Nisam iz Srbije. Ajde. Ti, ne možeš. Pa nisam pitala, nego napravljam šta je bilo do sada. Da li sam lik iz Južnog vetra? Ne. Ne. Dobro je. Dobro je, zato što ne bi znala. Nisam gledala još i mene. Molim. Najmaš li od gamer. Ajde, Tijana. Dobro. Nije muđe, nije sve. Da li imam više od 40 godina? Da. Da li imam više od 40? Ja slušam ovu osobu. Ali nije da sedneš kući i pustiš na slušalice, nego ovako. Što da ne? Pa sad. Znaš, ko je gleda? Znaš, sto posto. Slušali smo milijon. Mislim, ja slušam u hvalima. Da se razvojimo, odvalim do danas. Znači... Ma nema toga, bre. Postavljajte pitanja o izgledu, o nečemu, tako što će vas asocirat, bog te. Da. Da li je ta osoba mršava? Ne. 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 Nikad. Ja, to ti dobro. Hajde dalje. Da li imam crvenu kosu? Da. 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 Da li imam ovu ko ona? Da. Da. Preskavicu. Ja sam mislila da neće nikad pogoditi, svaka čast, Kineš. Da li nosim naočar? Da. Da. Dexrock? Ne. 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 Ja se ne sjećam. Šta on nosi? Nosi. Nosi. Nosi, ne skida ih bukvalno. Nosi. Ma dobro je ovo što je Mila. A ovaj? Nosi joj non stop. Da. Nosi non stop. Ja bih ti rekla ne. Ja bih da su mene pitao. Ko nosi naočale i u klipovima i obične naočale nosi? Pa dobro, više nosi sunčane nego nosi za vid. Nosi dioptrijske. Ali se redko kad snima. Mislim, ja stvarno gledam to, tako da... Dobro, ajmo dalje. Jesam li ja
lijepa i zgodna. Da, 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 jako, da, da, jako. Pa čim smo ti rekli da ličiš na nju, Lovir? Ali Milan bio s njom. Da. Ne, ne, ja ne znam šta se tu desi, to ne verujem. To je bilo davno. Žurka i nebitno, ajde. Ni ja tu ne verujem. A, znači, pjevačica nije grand, znači nije neki šund, smeđu kosu, da. Ima manje od 30 godina i lijepa sam. Izgleda to. Ali tu ne wow. Oko 30. Brate, Nikolija. Ne. Ne, brate. Ču Nikolija to prvi da. Pa, Nikolija ima više od 30, ja mislim. Nema muža da to da, su pitali. A, nema muža. A i ona ima više od 30, Nikolija. Da. Da. Zapravo nemaš više. Da. Krna. Pa nema, pa nema više. Da li smo James Bond? Hm? Ne. Šta? Ne, ja znam jedinu Melanu, pa mi nema ideju. A, sa Balkana su uglavnom svi. Ajde, ti. James Bond nije odavljeno. Pa nije, rekli su mi da nije. Uglavnom nije Srbije, nije Srbije jedina zemlja na Balkanu. Pa, sad. A ne, pitala sam da li sam sa Balkanu. Ne, sa Balkanu. Znači, debela sam. Da. Debeo sam u stvari. Oboje. Oboje. Da, i muži sam. Oboje ste puniči. Nisam mislio to. Ali nisi ništa pogrešio. Ja sigurno ne sam to. Znam. Znaš je. Znaš 100%. Piti li još nešto za izgled, za pesme, koji žan? A ko je ovo što sam znao? Narodnu muziku. Da. Da, ovo je prelagano. Džani. Da, ja ću za 5 sekunde rješiti. Bravo! Ovo je prelagano. Ajde, Milane. Da, ajde ovako. Da li sam stariji? Da. Da. Ćale. Tako je. I to muđim Ćale. Lepo. Kaže, ne nosi naočale. Gdje ne nosi, nosi naočale sve vreme, brate. Ne skida naočale. Ko nosi naočale za više? Ćale. Eto kako skida. Pratiš princezu. Pratim nikad se spasno naočare. Ja bih tog čoveka usvojila da bude moj ćale. Molim, šta bi? Ja bih usvojila da bude moj ćale. Ja sam to stavljala. Ja rekao da mi bude muž. Ne da mi bude ćale. Baš da mi bude muž. Što ti je ostala, ajde. Ne znaš, da je ti je. Da, ili znam je napojala. Ma znaš. Znaš. Lepa ko ti malo podsjeća na tebe. Srbije. Nije udata. Ima tu oko 30-ak. Jel pjeva... Pjeva. Dobro, jel pjeva... Radi već s jednim poznatim čovjekom. Produkcijo, pišite vi narednih 9 papira da sam pokupimo. Ne. Požurite. A nisu čuli, može opet pitanje. Jel, šalim se, pitala sam je li Elena. Nije. Nije. A jesam u dobrom smjeru kao? Prvo slovo ti je dobro. Ajde, Milić. Da, da joj reci da počinje na E, a završava na... Serije. E. To sigurno ne znam onda ko je. Ne znam je ovako. Nisi iz Srbije. Pa viš da ne znam je ovako. Ne znam je ovako. Stariji od 30 godina. Mnogo. Prate. Glumac, ali lik trenutno tog glumca. Sam samo je lik. Jako poznat. Jako poznat. Jel razli ne znam ko je? Najpoznatiji. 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 Skoro je preminuo, eto, pomoći. A da, a da je ovako. Oči. Pa ne, pa ne vrijedi, nema pojma, nema, mora malo da se... A mislim da znam kako se zove. E, je, ne možda ne znaš kako se, to već... Znači, juče smo pričali o tome, bukvalno. Rakija, to je to. Da, sve, dao ti najveći hint. Najveći hint je dao, Rakija. Rakija. Aj, joj. Daj, ne lažiš. Hajde, ja sad. Znači, nije Lena, to je jedino. E, slično tako. Ja. Ni, ne, ne. Jeste, de, nije, nije. Baš ti slično. Baš ti slično. Baš ti slično, isto skoro. Malte ne isto, da. Ima mladež u Lene i... Isto. Eto, rekao ti gde ima mladež na primu. Da, to ti je baš veliki. Ali više nema, skinula. E, sad je to Maradinovci bio! Ja se predajem. Ma je, vraga. A da! Ono, ja se predajem. Sedi to Maradinovci. Ja ne znam. Zašto? Ja se predajem, nema pojma. Ja ne verujem u to i dalje. Pa nema što, ne mogu. Sedite vam ti živio. Ma ne, bre. A, ali ja to nisam gledala. Šta si gradila u životu? Nisam znala za to. Ma ne, znam ko je. Izet Fazlinović. Znam ko je, nisam gledala nikad. Kao gledala moja baba, jedna sam je videla. Molim, ja čak sam gledala. Ja sam gledala. Gledala si sigurno uzbunjena. Pa ne, kao videla uzbunjenu, uzbunjenu. Da, je predobro ova igrica bila, ali ja ne znam kako mogu da ne... Strašno. Hoćemo još. Hoćete još? Hoćemo. Ajde.
Ajde, Čan. Ajde, Čan. To nije to. Ajmo, tipsi. Najbolje stvari. Aj, sad će biti. Ajde, sam ti sad. Ajde, skup. Marina, sad ću vas zaključati. Nemoj, nemoj, moram prvi pručat. Pa nema vezi. Napravit ću ja, pa ćemo mi jest. Ajde, dođi sa mnom, sjedi. Od ova zaključati su luha. A ne. A moram. A ne moram. Čan, ti bolje sada što kažem. Aj, na noge ćeš pa svakako. Pa evo, još malo, sad znamo vrati. A? Sad još... Sad isto to nam pali, još u vratu vaš klub. Ovako, mom. Isto to, sad se skupi. Ajmo, Čang! Prvi put je bilo dobro. Prvi put je dobro, drugi put. Ajde prvo ovako. Bravo. Ali ovo sad je... Dobro, ajde sad probaj. Da ti glava ne dotakne vode. Sad probaj to isto da ti glava ne dotakne vode. Kužiš? Znači da ne dotakne glava vode. Samo se jače zamahni. Ti skoči malo u zraku. Ne možeš ti skupiti da tako kažeš. Isto ovo bi se pravio, a malo više. Malo više. Bravo. Koji što vodi? Ništa. Ladno baš. Kao da se ušla u zemlji. Može li je sad bare? Ajde, sjedi, ne vidim Čanga. Znači, ovako, glava gore, tamo, ovako. Zavisi, zavisi k'o da moraš u mrežu da skočiš. Koji zavisi da je tu mrežu da možeš da skočiš. Znači, a noge? Pa noge što bolje možeš. Ovako ćete što se skupiti. E, ima neko pola sata ako nam treba. Hoću ja. Lijepo masira ona njega, a ti niš. Pa ti ništa. Ja. Ni da se sjetiš. Ni da se plondiš. Dobro, aj ponudit ću se. Tako si i ti, mele. Malo jače. Aj. Ko da nisi tri dana. Evo, sad ću, ja sam spremna. Ne, ja isto. I ja isto, spremna. Tako su i oni počeli. Meni je pogled lijep. Da. Ja sam spremna. Mogu ja tu sjest, pa kad ti jes ljepši pogledalo, onaj, da se zamijenimo, a? Čekaj da ti pokažem jedan fazon, hoš? Ajde. I sad ti hoćeš da kažeš da je lepši pogled na brda i oblake nego na sve nas. Aj, sad odavlja slika. Crazy! Sad se malo da i kamera ufati lijepo ovako. I ti bi mogao. Ba neće mene lagano. To zoomirat će pa će da izseka. Oće pa to šao. Ena, ti se malo nagne na njegovo rame i to je to. A sloni se malo, eto. Poljubili se. Fotograč video. Mislim se svađati. Aj, aj, ti mi iskus.
Boga mi, moram sad pomjeriti da imam bolje. Jel? Jel? Pitala njega i kad ćemo? Jel? Pa čuo sam. Jel? Kad ćemo šta? Kaže, kad ćemo? Nadam se da je vrijeme. Jel? Hajde, Balan. Hajde, Balan. Kak je meni Čang rekao. Nisam mislio da ste i takva. Obećao si mi. Šta? Pa znaš ti vrlo dobro. Znaš što je vredno dobro. Čang, šta je ovo? Ja sam ti rekao da ja to ne mogu. Ti ovom kitu. Ja znam da ti to možeš. Znam da ti to možeš. Ne smijem. A znam, ali moraš skupiti hrabrosti. Jel, razumiješ? Da ništa me ne gledaj tako ispod naočala. Nemaš naočala, ne možemo se gledati. Aha, čekaj, dajte moje naočala. A nemoj ipak naočala stavno. Ne, hoću. Znaš, gdje me boli? Ovdje. Matija, ispravi se. Čekaj. Malo guzom na levo, Matija. Još. Još malo na levo. Jel sad dobro? Još malo. Ena, ruku ovako. Poljubac. Ne, sad, ruka preko ramena. Ruka preko ramena, Ena. Poljubac. Matija, Matija, ruka preko ramena, preko... Matija. Aha, evo sad ću. Ne smije. Moraš. Ne smije, pa ja, pa ja moraš, sam ovdje moraš, žensko. Moraš, ne vidi se lepo. Nemoj da vam ustane ruku. Za kadar, ajde. Ajde, poljubac. Moraš ruku preko ramena, brate. A šutite, nebo je lijepo. Ajde, budi muško. Ne mre nebo biti lijepo dok vi pričate. Ena, budi muško. Evo, gasi, došli nada. Da gasi. Da, tebe. Gori! Pogledaj, stavno ću. Ne bliži. Ajde, probaj s ovima. Razmenjuju, razmenjuju. Čak! Evo, razmenjuju cim naoče. Baš iz tog predako apokalipsično. Tako zaljubljeno u njih gleda. Čang već sprema novi fanpage. Čangovi fanpage-ovi gore sad. Imamo nešto da sutra objavim. A te, još nešto. Ajde, makar ruka preko ramena. Da, Čang, ovako, ovako Ena, mi ništa, stvarno. Čekajte. Ena. Pa polako, ne može to tako brzo. Ali ne može to tako brzo. Ena, hladno ti je, traži mu majicu ili ruku. Ruku. Duva vetar. Ne, ja uživam u ovom pogledu. Kola su ti leđa, hladno ti je. Čang, možeš ti isfotoshopirati ima glave? Pa ak može video, može i... Da. I? I? Kako ćemo, šta ćemo? A ja tražim originalno. Misliš da nije vrijeme? Nije. Nije još. Al prošlo je 6. Aj, ti im priznaj. Al prošlo je 6. Ti im priznaj. Dobro, ja sam priznala, priznajem. Ja isto. I ti isto. Dobro. I? Kad ćemo? 6 je prošlo. Šuti dok sam dobar. Aha. Definitivno. Moje fanpage, a ste followera. Ima više njegov fanpage, follower sotmeni. Ena, hladno ti. Možemo pričat nešto. Ena. Ja samo gledamo. Slušam kose već. Aha. Slušamo kose već. A šut, čujete li vi ove zvukove iz prirode? Da, ove, pogotovo ove kosilice i ove. Pa to. Mi uživamo u tome. Tog nema u gradu. Možemo malo pričat. Aaaaah. A zajedno, pričaj sad. Evo novi video. Ena i Matija uzdišu. Nešta je ovo, fuj. Ti ovo... Alo, fan pageru! Neću. Ja sam digla ruke. Bježi sad, Čang, da je uzdišu. Bježi! Opa! Daj, 3 sekunde napravim. Da, tebi je to dovoljno, jel? On će sebe isfotoshopirat malo. Da ja radim. Mogu još malo kafe, da. Ena, lazy, dačka support. Tijana! Tijana! Čekaj da se mi sad okrenemo na drugu. Čekaj. Ja nisam znao da si tako. Šta vezuješ te pantalone, bre? Et
šta je bilo? Opet mi nismo dovoljno zanimljivi. Nismo skužili. Malo mu gaće. Čak, stvarno mi je hladno da mi te peški. Šta? Ti si videla. Gaće. Šta? On je krenuo da sedne, pa sam ja pomerila stolicu. I to vam je zanimljivije od nas dvoje, jel? Mi se ovdje trudimo, vi ništa. Pa šta se trudite? Gdje su te ruke? Ja, stvarno. Poljubac. Pa to je dok niste gledali. Veruj, to je jedno oko mu je gledalo. Čak, ono, jedno oko mu je fiksirano, ovo ste mu bjeli. Ne, on spava s jednim okom otvorenim, ja sam pa rekla. Je li ti primitiš da nas neko gleda dok spavamo? Ma imam feeling, da. To ja isto nekako se probudim, vidim Čanko dozgore, ako dobro je šuti. Čank se gore drži za strop na sve četiri ovako i gleda dole, ono. Mobitelno snima, u zubima ga drži ovako. Vi Čank, približite se. Još se ja pitam odakle sve one silne slike, kako, šta ono, od zrtuša. Pa nema tih kuteva kamera. Bukvalno, je li tebi se to nekad učini? Svaki put. Dobro, nema veze. Na veze čan. Na klasika. Ajde se malo ti, Ana. Da imamo mi za svoj fanpage. Dovolj. Moramo i mi otvoriti. Mi nemamo fanpage. A jao, za što vam hoće? On hoće da skupi followere pa će da preimenuje. Eee! Fanpage.lazysupportu. Čan.tijan.support. Čan.tijan.support. I sakrijem sve objav od vas i... To ti je taktika. Vidim jer ti imaš baš isplanirano sve, a? Znači tako, a mi se ovdje ništa ne pitamo. Pa nismo se ni mi pitali, šta? Da, mi smo. Zato i kažem, mi se ništa ne pitamo. Aha, aha. Znači dok se vidimo. Ja mrzim kap, ne znam zašto sam ovdje suzao. Jeste spremni za još malo akcije? Nova akcija Duple ekstra gige za ekstra korisnike. Za dokupe putem Moj BH Telekom aplikacije i web shopa dobiješ duple gige. BH Telekom, moja priča. Pregled dana donosi BH Telekom.